Dobroveče, Šabac. On ne razgovara više. On drži govore. Kmeči kao baba o svojoj ugroženosti, preti samoubistvom. Oko sebe je okupio najgori malograđanski šljam, koji zna da može da profitira samo u takvom sistemu. Ovo je rekao Thomas Mann pre oko 90 godina, 1933. godine, govoreći o fašizmu i Hitleru. Prepoznajemo li sličnost? Liči li ovo ikom na Boška Obradovića? Ja bih se zakleo da je u pitanju neko drugi. Samo Gebelsova propaganda je varala tako što je 100 puta ponavljala laž da bi neobrazovan je prihvatio kao istinu. Tu smo bar složni da fašizam ne sme da prođe nigde u svetu, pa ni u Srbiji. Tako je! Zaglavio nam se Vučić. Stao mu auto negde na Iriškom vencu. Hoće da gura, al ne ide, nema ko da pomogne. Njegovi se, Boga mi, rastrčali. Jedan se bavi restruktuiranjem, od opštine pravi javnu kuću. Drugi piroman pali kuće neposlušnim novinarima. Treći diluje sa Etihadom. Četvrti primio platu, pa otišao sa prijateljima da kupi par doktorata. Šta će on skida sako, sav se oznojio, može on to, gura 17 sati dnevno. Auto ni da mrdne. Prolaze kola sa tablicama Evropske unije, niko da stane. Ma daj bar jedno poglavlje da se otvori, da se ljudima zamažu oči, majok. Otvorena poglavlja se ne zatvaraju, zatvorena se ne otvaraju. E, konačno stiže pomoć. Tu je Ana. Ona je muškobanjasta, navikla je ona da gura. I opet 17 sati dnevno. Korak napred, dva nazad. Dnevnik javlja da je auto poleteo odavno, a on i dalje gura. Korak napred, pa dva nazad. Vidim akademika Dušana Teodorovića. Sedi na klupi pa se smeška. Pitam šta će biti. Kaže, pa ništa. Auto prokuvao. Čekam da nas se još malo skupi pa da ga gurnemo u stranu da konačno uspostavimo saobraćaj. E, ovo je, dragi sugrađani, samo kraj priče. Podsjetit ću vas kako je počelo. Četnički vojvoda, nakon diplomiranja u 60. godini, postao predsjednik države. Onda je, kao pravi četnik, sasvim normalno formirao vladu sa komunistima. E, ako je ovo normalno, onda je sasvim logično što je potom ultrakomunista Julovac postao ministar vojni zato što nije služio vojsku, ali mu je zato ženina tetka iz Kanade kupila stan od 250.000 evra. Hteo bih da kažem kako moje kolege profesori dočekuju budućnost Srbije. Posle fakulteta, master rada, položene licence, plata je i dalje ispod proseka. Moja je kuća u poslednjih 5 godina ostala tanka za 300.000 dinara. Moje kolege oblače se tako što kupuju polovnu, već nošenu garderobu, pa se hvale kad pronađu komad koji nije mnogo nošen. Šesta je godina kako niko nije primljen u stalni radni odnos. 25.000 mladih ljudi čeka taj prokleti papir da bi mogao da stupi u brak i rađa decu. 25.000 uplašenih strepi, da ne kaže neku pogrešnu reč, da neko drugi ne utrči na njihove časove. Vrlo prosto im je oduzeta smelost na slobodnu misao.
I na kraju, hoću da kažem i zašto u svojih skoro 60 šetam i dalje sa vama. Prvo, da okajem grehe. Grize me savest što nas nije bilo kad su se onako iživljavali nad Brankicom Stanković, jednom od 10 najinspirativnijih novinarki na svetu, novinarki koja je u Njujorku dobila nagradu za hrabrost. Pa nas nije bilo kad smo ostali bez Olje Bećković i Utiska nedelje koji ni Milošević nije ukinuo. Zato smo njima dali prostor da proture kroz toplog zeca, isperu mozak mnogim novinarima koji su klonirani, oni bivši, ali nikakve veze sa mozgom nemaju u odnosu na one prethodne. I tu sam još zbog nečega. Tu sam bio i pre 20 godina. Na ovom mestu, ispred nas, bio je Zoran Đinđić. Pa se sve nadam da će ova energija stvoriti pred nama novog Zorana. Nekog za koga svi znamo da je mnogo bolji od nas. Da budemo ponosni što mu čuvamo leđa i da ga čuvamo dok je živ. E, Zorana su ubili, zato danas imamo Anu. A bio je taman toliko obrazovaniji, inteligentniji, elokventniji, koliko je od nje bolji frajer. Pa želim vam, prijatelji, sutra dobar i vedar dan sa puno studenata na ulicama, jer šta će nam budućnost bez onih koji u toj budućnosti treba da žive? Da nam sutra zamiriše sloboda, da i u drugim gradovima bude gužva ispred pozorišta kao u Šapcu, da nam se vrati vera da je moguća zdrava, poštena i slobodna Srbija. Srećno i živeli. Hrabri, slobodoljubivi, dostojanstveni građani Šapca, bio sam malo dete kad sam svog dedu Bofidara Milivojevića, heroja oslobodilačkih ratova, koji je na ovom trgu odlikovan Karađorđevom zvezdom, pitao da mi objasni gde je taj grad Šabac. Kazao mi je, ima sinko jedno mesto u Mačvi kraj Save, tamo je gnezdo sokola, na obroncima cer planine, gde se gnezdi beli orao krstonosni sa štitom i 4 ocila. Sinko, tamo je kliknuo pop Luka Lazarević. Tamo je sinko rođen zmaj od noćaja. Tamo je sinko kolevka najznamenitijih Srba koji su se borili za slobodu ove zemlje. Jednom, kad tmina ropstva zapreti da u mrak gurne otačbinu tvoju, potraži, sinko, Šabac grad i cer planinu. Lako će ih naći. Šabac i cer svetle i po najvećem mraku. Njih obasjava jato zvezda. Ne običnih zvezda, Karađorđevih zvezda kao potvrda hrabrosti tog grada. Pa dođi u taj grad da te Šapčani nauče kako okovi postaju krila. Dođi u taj grad među poljodelce i hlebotvorce. Pa da vidiš kad im neko dirne u slobodu, kako proključa krv, kako biju damari u ritmu marša na Drinu, tam, ta, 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 tam. Dođi u Šabac grad da vidiš, sinko, kako će da odjekne i grmne jurišna komanda Drinske divizije kojom je Kajmak Čalan pao, a neće li Vučić. Vojnici, junaci, na nož, na sablju, u oganju, vatru, za slavu i čast Srbije, za mnom sloboda vas zove. Tako je komandovao komandant 6. puka kada je pao Kajmak Čalan. Šapčani, klanjam se gradu heroju, gradu gde se diše sloboda. Vi mu dođete kao Gali u onom stripu o Asterixu, koji se ne pokoravaju nikome, pa ni ovom samo umišljenom Cezaru. A on kad dođe u Šabac, ne zna se da li je brže došao ili odavde pobegao. Čuj me, Čipuljički Dahio, ti si kazao da nisi ni Mular, ni Miloš,
ni Obilić, ni Karađorđe, nego Murat. Pa pogledaj, Murate, koliko te Obilića čeka u Šapcu. Pa zato i bežiš odavde. Aleksandre Vučiću, predozirao si se vlašću. Postao si kralj koji za sebe prigrabio sve funkcije. I kralja, i upravnika dvora, i dvorske babice, i dvorskog pedijatra, i kuvara, i dželata, i tamničara, i sudije, i davaoca pomilovanja. Kad jedan kralj to hoće sve da radi, on na kraju ispadne dvorska budala kojoj se svi smeju. Od Srbije je napravio reality. I pošto samo taj jezik razumeš, Aleksandre Vučiću, mi sutra dolazimo u Beograd da ti kažemo: nominovan si za izbacivanje iz kuće na Andrićevom vencu. Nominovan si prvorođeni. Ljudi, kako je moguće da Talog i Šljam iz reality programa pomisli da je društvena elita? Kako je moguće da sitan korov pomisli da je važniji od hrasta u Takovu pod kojim smo bune dizali? Kako je moguće da sitan korov hrast poseče, da sitan korov određuje šta će da pupi i buji i buja u Srbiji, a šta da se trsi, seče i iskorenjuje? Aleksandre Vučiću, ti si postao najveći uzgajivač korova u Srbiji. Za 20 godina bavljenja politikom proizveo si sorte koje daju rekordne prinose. Jutka iz Brusa, Sima iz Grocke, Marjan iz parlamenta. Pa tu neće moći kuka i motika da rade. Kombajn ćemo morati da angažujemo za žetvu korova u Srbiji. Danas je sitan korov ušao u zgradu arhiva ovde u Šapcu. Eno ih tamo sede i krste se. Kad su ušli, nisu mogli da veruju da sapun može da bude u tečnom stanju, da ne mogu da ga smotaju u pantalone i ponesu kući. Pa šta ćete u tom arhivu? Pa nije to onaj arhiv gde se čuva rečenica: ubijte jednog Srbina, mi ćemo 100 muslimana. Nije to onaj arhiv u kome se čuva rečenica: kad tad osvetiću se Slavku Ćuruviji za laži izrečene o meni. Kaže mi moja majka: sine, pa pitaj te nerazumne ljude, pa de ćete u nekošeno, braćo? Pa de ćete krezavi na tvrd ora, na čiviju kalemljen? Pa Zelenović je zelen po prezimenu, ali bre, on je za vas hrast i ne vidi vas od ozgore kad pogleda. De ste ušli u nekošeno, braćo? Pa neće, upamtite vi koji ste ušli, pa neće nikad fantomka Pink Boje da bude narodna nošnja u Srbiji nego Šajkača. Neće nikada keče Ramuša Karadinaja da dođe u Šabac. Ovo je naša narodna nošnja. I nema tog Željka Mitrovića koji će nam kazati da smo mi džilkoši iz Šapca i Čačka. Pa znaš li, Željko Mitroviću, da postoji u Beogradu ulica Pop Lukina, po Šapčanima se zove? Da li znaš da postoji ulica Zmaja od Noćaja, po Šapčanima se zove? I gospodar Jevremova zove se po Šapcu. Ali jedna ulica gospodara Vučića vodi ka centralnom zatvoru. Dobro upamtite gde je ta ulica. Aleksandar Vučić je kazao juče u Šapcu: neće on da razgovara sa opozicijom, neće ruku da nam pruži. A koju bi ti ruku meni da pružiš? Onu koja je pokazivala na Olivera Ivanovića i govorila: njega, njega? Onu ruku koja je lupila u sto i rekla: kad tad osvetiću se Slavku Ćuruviji za laži izrečene o meni? Da nećeš možda da pružiš onu ruku koja je skidala plakat sa tablom Zorana Đinđića? Nećemo tu ruku. Onaj ko svom narodu neće da pruži jednu ruku, na kraju pruži obe ruke da mu stave lisice oko tih ruku. I dobro me čuj, Dahio Čipuljički, ako hoćeš da razgovaraš sa svojim narodom, ispuni već večeras tri uslova koje postavljamo kod tebe. Prvo, prestani bre da lažeš ovaj narod. Ljudi, kad dođe nova godina, pa vidite malu decu i smejete se deci koja veruju Deda Mraza. Setite se da je bilo ljudi koji su poverovali da će Aleksandar Vučić izvoziti iz Srbije pileće noge i svinjske glave i dovoziti leteće automobile. Drugi uslov koji ti postavljam, Aleksandre Vučiću,
počni bre da se lečiš, čoveče, idi se leči bre. I treći uslov, ne preskači terapiju. Nikako ne preskači terapiju. Danas je ministar unutrašnjih poslova bio u Šapcu. Imam pitanje za njega. Gospodine ministre, kako je moguće da kriminal u Srbiji bude ovako organizovan, a država ovako neorganizovana, a vode ih isti ljudi? Kako je moguće, gospodine ministre, da policajci koji obezbeđuju ovaj skup ovde nose pocepane čizme, da deci ne mogu da kupe patike, a tvoj otac nosi ranac sa 300.000 evra u rancu? Ljudi, sutra idemo za Beograd, na isto ono mesto gde su stajali naši dedovi, predadovi i slušali herojski govor majora Dragutina Gavrilovića. Vojnici, junaci, vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz brojnog stanja živih. Vi više ne treba da brinete za svoje živote, jer oni više ne postoje. Mi sutra idemo u Beograd da naša imena vratimo u brojno stanje živih. Ima jedna žena u Indiji, pre par dana umrla, pa su je živu nazad zakopali jer nisu utvrdili lekarsku smrt. U grobu se probudila. Dva dana je žena udarala iz groba, zapomagala, vikala, dovikivala, dozivala, plakala, dok nisu došli, otvorili grob i izvadili je. Ima jedan narod na Balkanu, ceo živ, zakopan, sahranjen, leži ćutke u grobu i viče, dobro je da nije i gore. Ovde nije taj narod, ovde je narod ustao, ovde je ustala Srbija. Ovde mi kažemo, mi smo slobodni ljudi, dišemo slobodu i ne plašimo te se Aleksandre Vučiću. I zato dobro me čujte šta imam da vam kažem. Upaljena je baklja slobode u Srbiji. I nema više te pink pljuvačke koja može ugasiti plamen slobode u Srbiji. Ovom ćemo bakljom sutra zapaliti svetionik slobode u Srbiji. Ovo je baklja slobode koja će razgoniti napredni mrak u Srbiji. I dobro me čuj, Čipuljički Dahio, niti ide kulin kapetane, niti ide, niti se nadaj, niti pogledavaj, džabe hraniš vujna Aleksandra, niti je sposoban za vojsku, niti se Srbija umiriti može. Gromki se pokličori, proma stoletne gore, ječe vrletne stene, kuće penušave reke, nada se diže ko nebom sokoli, to sloboda i Šapca govori, u našim će rukama biti zastava pobede. Do slobode, Šapčani, do pobede! Molim vas da još jednim velikim aplauzom pozdravite profesora Kuzmanovića i da pozdravite fantastičnog Srđana Milivojevića. Ovo će biti duga borba, poštovani građani, Šapčani, hrabri, evo kao što reče Srđan iz galskog sela koje odolevaju Rimljanima već 7 godina. Velika je to stvar i možda vi kada živimo svi ovde i ne osjećamo kako to izgleda, ali kad odete u Kraljevo, kad odete u Smederevo, kada vidite šta se dešava u Somboru, onda negde ljudi počnu više da cene ono što imaju u svojoj kući. Ali ja neću govoriti večeras o Šapcu, ja hoću prvo da vas sve pozovem da sutra u 15 časova budemo svi u Beogradu i da se izborimo za slobodnu Srbiju u kojoj se slobodno glasa, u kojoj će ovaj satrap i svi koji misle kao on da budu oterani u istoriju na poštenim izborima. Čuli ste verovatno ideje da na neki način nasiljem se neko sa njim obračuna. Mi smo pristojni, mi smo dostojanstveni i mi želimo da na kulturan način, onako kako se to radi u svim uređenim državama na svetu, dođe do promene vlasti. Ali videli ste i nešto što u poslednjih nekoliko nedelja oslikava da se veliki vođa nalazi u fazi neverovatnog bezumlja.
Ono što je obećavao pre nekoliko dana ministar Vulin, a to je da će štrajkovati glađu, danas se pretvorilo još neverovatniju akciju okupacije opština po Srbiji. Između ostalog okupirana je i naša opština. Ušli su naprednjaci u zgradu gradskog arhiva i nisu znali ni na tetkici ni vratima da kažu šta hoće. Ušli su i ono sad sede tamo i vi zapravo vidite dokle smo mi došli i kao društvo i kao država. I vidite dokle ova sumanuta politika Aleksandra Vučića dovela naše društvo. Dakle, kukavičluk koji je sada ovladao njim i bezidejnost da može na bilo koji normalan način da odgovori na mirne proteste građana u 100 gradova i opština u Srbiji je dovelo do toga da donosi sve luđe i sve sumanutije odluke. I kraj mu je blizu. Kraj mu je blizu, a mi slobodni građani moramo da oslobodimo Srbiju. I zato pozivamo sve da sutra u Beograd dođu i da tražimo da Srbija najzad slobodno glasa i da na slobodnim izborima na kojima će biti slobodni mediji i slobodne institucije pobedimo Vučića. A ja vam kažem, i vi to svi ovde znate kao što zna cela Srbija, na poštenim izborima, na pravim i fair izborima, sa slobodnim medijima i oslobođenim institucijama, Vučić nema nikakvu šansu. Neće osvojiti ni 15% na tim izborima. Onog trenutka kad bude RTS počeo da radi svoj posao, a kada REM bude naterao sve medije u Srbiji da pošteno izveštavaju, saznaće se sve laži, saznaće se sva dubina propasti ove države, saznaće se istina o tome da mi jesmo najgora država u Evropi po privrednom rastu, sve ono što je rekao Fiskalni savet. Mi smo postali najgora država u Evropi. Onog trenutka kad se to zaista sazna, kad građani čuju pravu istinu, Vučić nema nikakvu šansu. I to svi znaju. I to on, i on zna. I zato poteže za ovim sumanutim i ludačkim potezima kojima ne samo da bruka ovaj narod svoj i bruka se pred sopstvenim građanima, on sve nas bruka pred Evropom i svetom. Pa zar je moguće da ćemo mi ostati jedini gde se neće desiti suštinska promjena? Dešava se svud oko nas i društvo oko napreduju. Zar je moguće da ćemo mi ostati jedini koji će patiti pod ovakvim bezumljem? Mi moramo da oslobodimo Srbiju. Mi moramo da pružimo ljudima priliku da odlučuju o svom novcu. Moramo da pružimo priliku ljudima da zarade više. Moramo da mi pružimo priliku da imaju dobar i kvalitetan javni servis, da imaju dobru uslugu, da ona košta najmanje što može. I da o tim temama razgovaramo sa građanima. Kada te teme otvorimo na slobodnim medijima, Vučić sigurno nema nikakvu šansu. Ajte da ovaj grad koji je simbol slobode, ovaj grad koji je klica jednog bunta na jedan pristojan i normalni način, bude klica koja će srušiti Vučića. Pozovite sve svoje prijatelje, pozovite sve svoje komšije da dođu sutra u Beograd, da pokažemo koliko nas ima, da dokažemo da nas ima više i da oslobodimo Srbiju i počnemo da se bavimo svojim životima. To je pitanje samopouzdanja ove nacije. To je pitanje našeg dostojanstva. Hoćemo li da oslobodimo Srbiju, Šapčani? Ajmo onda sutra u Beograd da pokažemo koliko nas ima, da Srbija najzad slobodno glasa. Živeli!